odlomak iz knjige pročitat će nam Mirjana Barać iz Prištine. Došlo je vreme da svako krene na svoju stranu Ibra. Udaljavali su se jedan od drugog okrenuti leđima, znajući da se najverovatnije više nikada neće sresti. Nije ni bilo potrebe za tim, jer je svako odlazi u svoj čopor kojem pripada. Svugde mostovi spajaju ljude i sudbine. O tome je pisao i Andrić. Na njima su se dešavali prvi poljupci, nastajale nove ljubavi, sklapala prijateljstva i dogovori. Samo tu, u Kosovskoj Mitrovici, na Ibru, most je granica između dva sveta. Nikada slična i nikada spojiva. Na polovini mosta Mihajlo se okrenuo i ugledao svog vodiča kako ga sa zapaljenom cigaretom naslonjen na stup posmatra. O čemu li sada razmišlja? Podigao je ruku i mahnuo mu je, a ovaj je odgovorio pokazujući na glavu i srce. Razum i prijateljstvo shvatio je. Moji prijatelji, za razum je odavno prošlo vreme, ovde razuma više nema. A nekako su suviše stari za novo prijateljstvo. Mihajlo je sam savladao i uzeo pod svoje, ali je sve vreme bio svestan da je to samo san. Opet je kao i svaki prethodni put video ista lica. Njih 10, svaki u svom poslu zatečen, gledali su pravo u njega. Prostorija u kojoj su se nalazili bila je razrušena, stvari i šut na sve strane, a oni, mladi, bez brada, urednih uniformi. Na uniformama oznake vojske iz nedavne prošlosti. Kada mu se najstariji obratio, shvatio je da sam više nije isti kao što je bio svih prethodnih godina. Hvala ti što si nas posetio, brate Mihajlo. Izdrži u svojoj borbi i ispričaj ljubljenoj otadžbini kako smo branili karaolu i kako smo je braneći položili svoje živote. Mi smo sada mrtva straža sa Košara. Duše su nam ostale ovde da lutaju planinom i da plaše ljudske zveri koje zalutaju u blizini karaole. Da branimo ovu zgradu i sada kada su je živi napustili, jer možda će doći i taj dan kada će se srpska vojska ovde vratiti. Tek tada ćemo pronaći mir i naše će duše moći da odu dalje. Svako od nas je nečiji gubitak. Imali smo roditelje i sestre, žene i devojke, sinove i kćere. Mi njih još uvijek imamo, ali oni više nemaju nas. Neki među nama deci nisu ni zapamtila i nije nam žao. Nismo se bojali smrti, ni kada smo jurišali na šiptarske rovove. Ne bojimo se ni sada kada smo je spoznali. Ipak, drhtimo zbog zaborava. Ne daj da nas rod prestane pamtiti. Ne dozvoli da nas se Srbija odrekne kao što se odrekla Košara. I ne daj, molim te, ne daj. Ne daj da nas deca zaborave. Ruka vojnika krenula je ka Mihajlovom licu i on se ukopao u mestu. Ledeni dlan dodirnuo je obraz. Zatvorio je oči samo na tren. Kada ih je otvorio, vojnika oko njega više nije bilo, a okolo je ležalo 10 kostura, od kojih je jedan bio okrenut baš prema njemu. Posmatrale su ga dublje bez očiju, a kosti ruke bile su ispružene prema
Ilija, Šumar, Kline, Ivan. Nabrajao i dalje imena i nadimke ljudi, momaka,